Idemo daleko da spasimo sve, dajemo sada sve, pobedit ćemo. Samo mi smo taj sjaj koji obasjava tvoj svet. Nek slobno nestane kod lijako. Mi smo sada tu, kod lijako. U dobru i u zlu, kod lijako. Mi uz tebe smo, kod lijako. jači zajedno. Raspust u dimu. Šta radiš ovde? Ti glupi psu! Čekaj da te uhvatim! A uhvatit ću te ovog puta, šugava džukelo! To, bravo, Kiwi. Jeremy, hoćeš li mi reći šta radiš napolju u ovo doba? A? Šta to treba da predstavlja? Da sam imao više vremena, bolje bih nacrtao oči. Nadam se da će ovo da te nauči pameti, Jeremy. Ne razumem. Uzoran učenik kao što si ti. Sram te bilo. Da, gospodine. Kako je prošlo? Pričaj. Kažnjen sam cijelih nedelju dana raspusta. Lepo, baš ti je zabiberio. Za kazne ti si šampion. Sigurna sam da nismo mogli bolje. Bilo kako bilo, Ksena ovog puta neće na raspust. Hej, je li sanjam ja ili se Jeremy stvarno raduje kazni za raspust? Da, baš čudno. Neko bi pomislio da je uradio ono što je uradio jer je htio da ga kazne. Ne razumem. Ni ja. I ko je taj Ksena o kom su pričali? Herbi u pravu, ovo je potpuno uvrnuto. Ima da otkrijemo čemu se radi. A? Šta ćeš da uradiš? Zar ne bi trebalo da napustiš školu sa svojim tatom? Mala promjena plana. Tata, mogu li nakratko da popričam s tobom? Ali si dušo, veoma sam zauzet. Neće dugo. Vidiš, jedna devojka koju znam nema dobre ocene, pa bi bilo najbolje da uči za vreme raspusta. A trebalo bi da ide i vidi baku i deku. Razumem. A ko je ta... Sad ću da ti objasnim. Ona zna da kad ode kod bake i deke neće joj se učiti. Šta ti misliš da bi trebalo da uradi? Treba joj tvoj direktorski savjet. Pa, moj savjet je da ne ide na raspust, nego da za svoje dobro ostane kući da uči. Kako se zove ta devojka? Možda bih mogao da popričam sa njom. Upravo jesi, to sam ja! Hvala za savjet. Obećavam da ću ozbiljno da sagrejem stolicu. Poljubi mi baku i deku. Ti ideš na drugi kraj planete da obiđeš svoje roditelje. Yumi ide na planinu. A šta sam ja dobio? Celu nedelju matematike. Srećno im bilo ako misle da za nedelju dana mogu da naprave odličnog đaka od tebe. Ako mene pitaš, zvuči ko nemoguća misija. Sigurno možeš da se snađeš bez nas? Ne brini, ako me Ksena ostavi na miru, moći ću da radim na elitinoj materijalizaciji. O, ne brini, neće on biti sam. I ja ostajem u školi, pazit ću na njega, bit ću njegov anđeo čuvar. Wow, Jeremy, baš imaš sreće. U redu, mladiću. Misliš da će ovaj zid sam da se očisti? Na posao odmah! Samo napred, smej se dok možeš, mlada damo. Tvoj otac mi je rekao da nadgledam i tvoje učenje. Dobro, a sad nazad na posao, ajde brže! Ne znam zašto, ali moje lekcije iz matematike odjednom ne izgledaju tako strašno. Ajde, možeš ti to bolje, mali, mrdaj! Trljaj, možeš ti to! Kako ide ta matematika? Ima li nekog napretka? Nadam se da ima.
popela. Možda bih mogla da pomognem Jeremiju. Moj tata uvek kaže da je fizički rad dobar za mozak. Izgleda da nisu sva deca lenja. Odlična ideja, Sisi. Ostani tu, idem po sunđer. O, kakva šteta što to moraš da izbrišeš. Pretpostavljam da nisam prva koja prepoznaje tvoj talenat. Lepo urađeno, umetničko delo. Jesi li to sam nacrtao ili si dobio malo Ksenine pomoći? A? Sam da sa drugom decom pričaš o Kseni. Jel ti ona devojka? Možda je znam. Hajde, Jeremy, reci mi. Ksena je ime rock benda, ali pošto slušaš sve ono smeće koje slušaš, nema šanse da si čula za njih. Što ti misliš, da sam ja idiot? To si ti rekla, ne ja. Evo, pošto si htjela da mi pomogneš, vreme je da napravim pauzu. Mrdaj taj lakat, trljaj, trljaj, možeš ti to, hajde, možeš ti to bolje. Sve me boli, kunem se. Veruj mi, nisam ni sanjala da može da bude ovako bolno. Sisi, idi na spavanje. Se šališ? Ne mogu. Šta ako Jeremy večeras pokuša nešto? Jel? Šta? Ne znam, ali nešto se krčka, u to sam sigurna. I ubeđena sam da je upetljan i taj Ksena. Vidjet ćemo večeras. Biću super špijun. Konačno ću da otkrijem veliku tajnu Jeremija i njegovih uvrnutih prijatelja. Znam da sam na pravom putu, ali mi treba računar u laboratoriji da bih proverio brojeve. Idem u fabriku. Idi u krevet, Jeremy. Nema Ksene. Ne osjećam pulsiranje. A i nije kraj sveta ako ostanem virtualno još jedan dan. Tebi je to u redu, ali ako ne dođeš, morat ću da provedem raspust sa Sisi i Jimom. To neću preživjeti. Jeremy, hvala. Hvala ti za sve što radiš za mene. U redu je. Samo nemoj da mi kažeš da si mesečario, ili ja ovde radim 20 godina i tu priču sam već čuo. Jime, desilo se nešto strašno. Pogledajte, unutra. Izgleda kao da je prošao tornado. Bolje bi ti bilo da nisi ti kriv. Ali dim, nestao je. Čudno, nikakvog traga. To je Ksena. Ne pomišljaj da napustiš ovu sobu. Sutra zovem tvoje roditelje i imat ćeš šta da im ispričaš. Ne bih ti bio u koži. Aelita, javi se. Brzo, imamo veliki problem. Nisi jedini. Ksena se probudio. Ne znam koji torn je aktivirao. Ali pulsiranje dolazi iz ovog pravca. Sam mislio, razbacane boce sadrže izuzetno otrovnu supstancu. Ako su podaci iz računara tačni, gas može da bude smrtonosan u slučaju duže inhalacije. Ustaj, mladiću, vreme je da propevaš. Jeremy! Šta se događa? Gde sam? Jeremy? Ne vidim ništa. Šta se događa?
nikakvog dima! Ne vidim nikakvog... Dođa vola! Pogodak. Aelita, našao sam ga. 37 stepeni južno u šumskom području. Dobro, krećem. Ali nisam ni blizu. Treba će mi pomoć. Znam 3 volontera koja će biti presrećena da skrate raspust i pomognu. Uskoro ćeš shvatiti da je matematika zapravo veoma laka, mladiću. Treba ti samo malo logike, malo zdravog razuma i naravno ako imaš dobru koncentraciju i dar za teorijsku analizu. SOS, Ksena! To i tekako može da bude od pomoći, ali uveravam te da nije komplikovano ako se malo uneseš. Hej, dođi da vidiš, Charlie. Šta? Wow, neverovatno. Šta je ovo, mali? Pa, to izgleda kao kostur. Da, a zar tebi to nije malo čudno? Tvoj kostur se pomera. To je Kiwi! Kiwi je moj pas. Verujem da znaš da je psima dozvoljeno da budu samo u delu sa prtljagom. Pa, da, naravno. Ne znam šta se desilo. Trebalo je da ostane ovde sa... mojom bakom, ali... Baka! Bako, baš smo pričali o tebi. O čemu pričaš ovde? To sam ja, Jeremy. Naravno da znam da si ti, Bako. Izvini, znam da si mi 100 puta rekla da ne voliš da te zovem Bako. Da, dobro. Krećem. Doneću psa. Zdravo, Bako. Trebalo je da krenemo još pre 2 sata. Znaš koliko voli tu haljinu. Ali ja nemam pojma o kojoj haljini se radi. Stižem, dolazim za 2 sekunde. Čisto sumnjam. Smejećeš se, dušo, kada ti ispričam? Neću, nije mi do smejanja. Zar nisi primetila da neko fali na zadnjem sedištu? O ne, o ne. Ulazim u šumski predeo. Yumi, Ulrik i Od će uskoro stići. Budi oprezna, Aelita. Tu ima raznih čudovišta. Bolje bi bilo da se vratim u školu. Jimmy i Sisi su možda u nevolji. Moram da ih upozorim. U pomoć! Pomozite! Nema svrhe. Gotovi smo. Ne, nismo gotovi. Budi hrabra. Jeremy sigurno nije daleko. On će nam pomoći. Jeremy? Sad mi je lakše. Dobro je znati da će nas spasiti neko ko je ravan Bruceu Willisu. Sisi! Jime, gde ste? Preseći ćemo kroz kotlarnicu, brže je! Kroz park! Jeremy! Jim i Sisi su još uvek unutra. Moramo da ih nađemo. Idem ja. Ulriče, čekaj! Yumi, fabrika.
Moraš da odeš da pomogneš Aeliti. Drži se, Jeremy. Od, stigao si u pravi čas. Gde je Urlik? Ostala sam u školi samo da bih otkrila kakvu tajnu kriju Jeremy i njegovi prijatelji. Već dugo pokušavam da postanem deo njihove grupe, ali uzalud. Razumete li me? Ne, razumem samo da ovde nema ventilacije. A uskoro ćemo da ostanemo bez kiseonika. Onda bi bolje bilo da ne pričam. Razumela sam. Čudan i otrovan dim za koji se ne zna odakle dolazi. Starijima i deci preporučuju se da ostanu u zatvorenom. Ode, pomozi mi da dođem do računara. I pripremi se za pokret. Prestani da me gledaš, hajde. Nemamo vremena za gubljenje. Transferuj Yumi. Transferuj Oda. Skeniraj Yumi. Skeniraj Oda. Virtualizacija. Kuda ćemo sada? Aktivirani toranj se nalazi ovamo. Zdravo, Elita. Jesi li videla neko čudovište? Ne još. Izgleda da nisi dobro gledala. Ulriče, čuješ li me? Kako ide? Još ništa, pretražio sam veći deo zgrade. Odlazi odatle, ne smeš da ostaneš u tom dimu. Previše je opasno. Možda su već izašli. Proverit ću još jednu sobu, onda krećem. Žive! Odmah izlazi odatle. Ulriče, hajde! Šta se događa? Ulriče, odgovori mi! Ne bih da vas požurujem, prijatelji moji, ali ovde postaje gusto. A mi? Šta misliš da radimo, ha? Da se sunčamo? Ode, pazi! Jesi li dobro, Yumi? Još ništa nisam slomila. Čuvaj ja Elitu. Eto, vidiš Sisi? Rekao sam ti da će da dođe da nas spase. Šta? Urlik! On je došao po mene. Došao da me spase. O tome sam od uvek sanjala. Do tornja možete da dođete samo preko drvenog mosta. Ali on je iza čudovišta, pa ćete morati da ih zaobiđete. Mislim da znam kako ću da odvučem pažnju čudovištima. Ti čuvaj Elitu. Laserski bljesak! Ako je još jednom pogodio. Jeremy! Dobrodošla na zemlju, Yumi. Hej, vidi, mobilni telefon. Sad možemo da pozovemo pomoć. Jime, jesi li to ti? Jeremy! Gde ste? Gde je Ulrik? Jeremy, stvarno nam je potrebna pomoć. Ponestaje nam kiseonika. O, ne! Jime, šta se događa? Jime! Ode, požuri!
Šta sad? Ti se pobrini za čudovišta. Ti! Laserski bljesak! Nadajmo se da nije prekasno. Aelita, požuri! Vrati se u prošlost, sad! Stvarno ne razumem zašto opet insistiraš na kazni, Jeremy. Mislim, Ksena se neće uskoro aktivirati. Mogao bi sebi da priuštiš kraći raspust. Ne, dok god je Aelita virtuelna. A ovoga puta, istini za volju. Ako malo bolje pogleda ono što smo nacrtali, Jim ne može mnogo da se naljuti. Kad bolje razmislim, ostaću i ja. Sve je bolje od lekcije iz matematike, gospođe Schmidt. Čak i Jim. Vraćaj se ovamo!